Dame i gospodo narodni poslanici, ovaj član govori o zaradama. Zarade i patenti su čudna stvar. Kako je Jugoslav Ćosić, vojvoda od Luksemburga, patentirao zaradu od 4.000 evra svojim bližnjima od 3.000 evra iz firme koja je u gubitku od 6,5 do 7,5 miliona evra? Koji to osnivač, po kom patentu plaća direktora 4.000 evra zato što mu pravi gubitke? Ja ne verujem da je Šolak tako milosrdan čovek. Ja ne verujem da se on lako odriče 4.000. Biće da on plaća direktora da mu pumpa minus. Prvo ispumpaju sav novac od pretplate i reklama sa teritorije Srbije, preko SBB-a, United Grupe, United Medije. Sve to ispumpaju u Luksemburg i na koje kakva ostrva, a onda samo svom portparolu pošalju novac za plate. Jesu to debele plate i baš ga boli briga što on pravi minus od 6,5 do 7,5 miliona evra. Jer u krajnjem slučaju, to je patentirano, u krajnjem slučaju za pozajmice kojima se isplaćuje plata, N1 televizija će garantovati svojom imovinom, kamerama, montažama i tako dalje, zgradom, znači celokupnom svojom imovinom, i tako će Šolak naplatiti pozajmice. A dug od 7,5 miliona evra će ostati dobavljačima, raznim dobavljačima koji robu United, ovoj Adri News i N1 televiziji isporučuje. Znači, dugovi će opet ostati Srbiji, profit i zarada izašla iz Srbije, jedino je srećni dobitnik Jugoslav Ćosić i ekipa, zato što kao portparoli brane Šolakove i Đilasove biznise. Koliko u tom patentu učestvuje Boški Žutić Ljotić, ostaje još da utvrdimo, s obzirom da ne verujem da on bilo šta besplatno radi i da besplatno gine za Šolakove i Đilasove biznise, a imam dokaz da je Šolakova firma isplatila Đilasovoj 10,5 miliona evra, ne znam na konto čega. Hvala.